Priče sa 7 mora. Satko i morski car. Nikad ne gubite nadu, jer će neočekivana pomoć sigurno od nekud doći. To se davno desilo meni, ubogom sviraču. Kad sam bio mali, svirao sam po vašarima i zarađivao dovoljno da se prehranim i priuštim sebi sobičak. Međutim, jednog kobnog dana ljudi su prestali da dolaze, ostao sam bez novca i na kraju ostao gladan. Zabrinuvši se zbog neizvesne budućnosti, odlučio sam da odem na obalu velikog jezera i tamo uzeo da sviram svoj žičani instrument da se razveselim. Odjednom je iz jezera izronio morski car, prskajući vodu na sve strane. Satko, Rekao mi je. tvoja me je muzika dirnula u srce i želim da te nagradim. Idi do trgovca i reci im da u ovom jezeru živi riba cela od zlata. Oni će ti se sigurno rugati, ali ti im predloži da se opkladite. Ako govoriš istinu, morat će da ti daju sve svoje bogatstvo. I dalje, začuđen tim susretom, otrčao sam u grad i uradio kako mi je rečeno. Zatim sam, zajedno sa gomilom sveta, seo na obalu jezera i zagledao se u površinu vode srca punog nade. Zlatna riba je 3 puta iskočila iz vode i trgovci su na kraju bili prinuđeni da ispoštuju dogovor. Tako sam se preko noći silno obogatio, pa sam kupio flotu brodova kako bih trgovao zlatom, srebrom i dragim kamenjem. Otisnuo sam se na svoje prvo putovanje. Plovidba je dobro prošla, ali se u povratku brod naglo zaustavio kao da je prikovan za morsko dno. Šta to može biti? Čudili su se uplašeni mornari. To je svakako morski car koji traži danak, odgovorio sam. Brzo, rekao sam posadi, bacite dragulje u vodu. Ali more nas ni tad nije puštalo i postalo mi je jasno. Moramo žrtvovati jednog od nas. Užasnuti mornari su se okupili u krug, pa smo izvlačili slamku. Ja sam izvukao najkraću. Pomirivši se sa sudbinom, duboko sam udahnuo i skočio u vodu. Ne znam šta se desilo, uopšte se ne sjećam tih trenutaka. Znam samo da sam se probudio u palati sa sedefastim tavanicama, poduprtim lukovima od kitovih rebara, a pred sobom ugledao morskog cara. Pa, Satko, Prekorno mi je rekao car. obogatio si se, ali si zaboravio da mi pokažeš zahvalnost. To je istina, vaše veličanstvo, priznao sam. Ali pokušao sam da vam se odužim onim što sam imao na brodu. Ja ne marim za blago. Odvratio je on. Želim nešto lepo, nešto što će mi ushititi dušu kao tvoja muzika. Sviraj mi, Satko. Ja sam na to izvadio svoj instrument i zasvirao. Dok sam udarao u žice, kralj se smeškao ispod dugih moržovskih brkova i mlatarao svojim ribljim repom sve žešće plešući. U međuvremenu, gore na površini, ogromni talasi su počeli da se obrušavaju na brodove, gutajući ih i lomeći litice duž obale. Takvu oluju niko nikad nije video. Dok sam svirao, odjednom sam čuo neki čudan glas koji mi je kazao: S mesta prestani, Satko! Plašeći se morskog cara, nisam se obazirao na njega, ali glas je nastavio da me proganja. Pokidaj žice svog instrumenta i reci mu da ne možeš više da sviraš. Ako to ne učiniš, cela će ti flota biti uništena. Ali onda ću zauvek ostati zarobljen ovde dole, zabrinuto sam pomislio. To se neće dogoditi ako uradiš kako ti budem rekao. Navaljivao je glas kao da mi čita misli. Da bi te nagovorio da sviraš, car će te upoznati sa svojim brojnim kćerima. Izaberi posljednju devojku u nizu i lezi kraj nje.
Sve je bilo baš kako mi je glas rekao, pa sam na kraju legao pored princeze i zaspao. Kad sam se probudio, ponovo sam bio u svom gradu, oženjen ćerkom morskog cara, koja je bila lepa kao mesečev odsjaj na talasima i svi su mi klicali i slavili moj povratak. Shvatio sam da me to vodio glas Svetog Nikole. Mornari na mojim brodovima molili su ga da nam pritegne u pomoć tokom oluje. Iz tog razloga sam dao da se podigne katedrala Svetom Nikoli i od tog dana sam živeo sa svojom ljubkom ženom, srećan i pun nade u budućnost.